o seksu svake 2 minute, to nije istina, razmišljamo češće, ali kod žene je drugčije. Žene ne razmišljaju toliko o seksu koliko pričaju o seksu. I sad jedan dan ja sam se našao sam sa sobom na kavi i dođu njih 4 koke, prijateljice, sjednu za stol i počnu pričati o svemu i dođu do seksa. Ja sam se u uho pretvorio i sad priča jedna drugoj kao, znaš šta, Ivana, ovaj moj jučer, znaš kako je grimasu napravio kad je svršio? Ja rekao, zar smo do tud došli? Ja priznam u ime svih ovdje mužaka prisutnih da mi prilikom seksa, to jest orgazma, napravimo grimasu. I šta se naime dešava? Mi naime vodimo ljubav, sad ću vas sve izdat, muškarce. Mi, kada smo blizu vrhunca, usporimo, kako bi mogli još izdurat bar 10 minuta. Ali ne, ona te odmah hvata za vrat. Nemoj stat! I onda moraš požuriti jednostavno ti. Dođe, ja stvarno priznam. Ali